Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u novu epizodu emisije Triple Double. Spustile su se zavese na još jedan kup Radivoja Koraća. Crvena zvezda je podigla četvrti uzastupni trofej, a učincima večitih rivala, ali i u NBA All-Staru, razgovaramo sa Duškom Savanovićem u ovoj emisiji, kao i uvek. Kao i uvek, da. Ćao, Ivo. Jesam, super sam, dobro je, lepa košarkaška. Vikend, produženi vikend, turistički gledano, ovaj je košarkaški, zanimljiv, dobar, sjajan, tako da sve kako treba. Sve kako treba. I kup i ovaj NBA All-Star, o kome ćemo nešto kasnije. Da, on također diže obrve i taj All-Star, ali dobro, kup je malo interesantni. Zbog nekih drugih stvari, tako je. Kup je interesantni. Ništa, kup se završio tako što je Crvena zvezda podigla četvrti uzastupni trofej. Vidjeli smo ipak večiti derbi u finalu, kao što smo i najavljivali, mogu slobodno da kažem. Tako je. Ajmo generalno utiske, znam da si rekao da si ti onako navijao da to bude zdrava atmosfera sportska i zaista je tako je bilo. Pa jeste, mislim da je to svih nas gledalaca, nas, mogu da kažem i nas, vas novinara, nisam od svih ljudi koji su uključeni interaktivno, aktivno, bilo kako sa strane gledajući, znaš, najlepša slika ako to ostane u nekom sportskom duhu kao što i jeste ostalo. I stvarno je to neki, navikli smo mi ovdje u Srbiji na ovakve i onakve događaje, pa mislim da je to opet najpozitivnija slika. Samo ono, daj Bože, nekad je ona baba govorila, samo da rata ne bude, ono jadni, ono kad se namuče tako, tako i mi, je. Samo da ne bude haosa. Incidenata nije bilo je čak i zajedničkog navijanja. Tako je, bilo je dobro, zajedničko navijanje. To je jedan od većih razloga, to ljudi ne znaju zašto se organizuje između ostalog uvek u Nišu, jer vrlo je poznata infrastruktura radi same organizacije logistike, imajući u vidu policiju i njihovu logistiku, bezbednost. Tako da radi evakuacije hale, hala sama po sebi, navijači, neutralni je teren, neutralni u smislu manje će ljudi okupiti i u Nišu nego što bi u Beogradu, možda i u Novom Sadu, tako da s te strane gledano i to su preduslovi da se održi najmirnije mogućem nivou. Tako da kup je prošao, prva i glavna slika, najoticajnije je to. Tako je. Da je bilo sve u sjajnom, što se kaže, sve u najboljem redu. A s druge strane je bila jedna prelepa košarka. Mislim da je bilo milina gledati neke nove ekipe. Bila je i senzacija, tako je. Hoćemo da krenemo od njih. Može, čega god hoćeš. Ja volim senzacije, ajde. Ajde onda od toga da krenemo. Čačak 94 je izbacio Borac iz Čačka, to je nekako možda i najveća senzacija, mada tu je i Vojvodina i Mega, onako baš su... Pa da, a sad Vojvodina Mega, ajde, spada pod senzaciju. Mislim da je više ljudi privuklo Čačak 94, tako ja znam koliko ljudi znam da i ne znaju za taj klub, mislim koji onako paušalno prate. Ali to je dobro, jedino što su oni mogli da odigraju jadni u Čačku, da ne putuju uopšte vamo. Oni su mogli da je tamo utakmicu, pa ko dobije da dođe u Niš, smanjili bi troškove. Šalim se. Ali senzacija kao takva, meni je drago da sam vidio recimo mog prijatelja, Mladena Pantića, koji je zvanično najstariji igrač. Mi smo nekad igrali zajedno, najstariji igrač kupa bio. Tako da je u Čačku 94 igra, naravno. Senzacije s te strane u smislu da su oni igrali dobre utakmice odigrali. Nije bilo nekih. Znaš, nije Gajdobra dobila Partizana ili nije se desilo tako u tom je, smislu, je. Ali lepa košarka i neočekivano, ok, Čačak 24, odličnu utakmicu. Sa druge strane, Vojvodina ima respektabilnu ekipu, znaš, i meni to ne bi bilo sa Megom, tu je moglo da bude egal, ne bi tu negde ni naglasio da je neko veći favorit. Tako da mislim da, što bi se reklo onako po klišeu, po zaslugama je svako otišao dalje u sljedeći krug. E, već od polufinala također nije bilo ni mjesta za senzacije, nego tako je zapisano, znači Partizan i Zvezda dalje. Zanimljivo je bilo da su košarkaši Čačka 94 tražili smještaj tek posle prve te utakmice. Pa, upravo to ti hoću reći. Oni su došli sa lunch paketom i sad ko prođe da se vrate odmah nazad. Zaista je teško boriti se u sredinama, manjim sredinama. Čačak nije mala sredina, uvek se proroči mala sredina. Čačak je veliki grad. Ogroman industrijski grad, košarkaški veliki grad također. Ali je došli smo do toga da on spada pod manju sredinu. Tako je, da što se sve upoređuje sa Beogradom. Tako je. I onda, nažalost, oni moraju jadniti, što oni ne bi sebi, recimo, nemaju finansijskih sredstava. Ali bilo bi lepo da uplate, o čemu mi sad pričamo, nevjerovatno, Ivo, pogledam. Oni jadni ne mogu da uplate 3 dana, što ne bi uplatili hotel 3 dana? Pa i ako ispadnu, momci 2 dana ste spa, centar, šetajte, potvrđevi, dobar burek, dobri će vapi dole, Niš, jede se. Zašto tako ne mogu da budu? Nemaju finansijskih sredstava za to. Tako da to su
večite muke ne manjih klubova, ne klubova koji imaju finansijski problema, a to su zaista van Beograda skoro svi klubovi, znaš. Ovo je velika poruka i za sve u Srbiji da se košarka igra i južnije i severnije od Beograda i da Beograd jeste košarkaški centar kad pogledamo naravno i dva najveća kluba i sve što se dešava, ali treba ljudi da znaju da se dobra košarka igra i južnije i severnije. Mora se igrati, jer Beograd je u stvari u globalu pogledano jedan veliki usisivač sportski. Znači, to je samo, svi ti igrači su rođeni, taj Partizan kogod pogledate, taj Aleksa Avramović Čačanin. Igrači su iz manjih centara, iz lokalnih drugih. Znači, nije da je Beograd iznedrio. Šta više, Beograd možda nije ni manjinu. Da su baš Beograđani potekli u klubovima kao Partizan i Zvezda. To je na prste jedne ruke se izbroji. To su opet igrači sa strane negde. Dobrom selekcijom. Teodos Čeko je Valjevčanin koji je, dobro je Beograđanin, ali poreklom iz Valjeva došao. Tako da uvijek ima raznih primjera i ne samo klubskih, nego sagledavši igrače odakle potiču. Treba znamo da se oni razvijaju po tim drugim gradovima, klubovima i treba ih osnažiti. Treba dati ligaški neći mesta, prostora, da se ta liga ojača, da se tamo bolje i više radi, da ne odu prerano za Beograd. Tako je. Treba pohvaliti FNP koji je pružio dobar otpor Crvenoj zvezdi. Onako, baš je bila tesna utakmica. Da, oni na kraju stvarno je bilo onako neočekivano tesno, jer ja sam mislio to iskreno, Zvezda pregaziti što se kaže, ali nije bilo... A da, uzmeći u obzir skor koji imaju protiv njih. Tako, neuporedivo. I onda na kraju ispalo je baš da je tesno bilo. Vrlo mi je drago, FNP, to je moj klub matični, ja s njih uvek sam govorio na FNP, gledam sa određenom dozom emocije, drugačije uvek mi je, naravno je to više i... klub taj, ali je moj klub. Tako da, eto, to bi bila senzacija. To je nešto opet lep znak da i oni svi traže svoju šansu. Svi manji klubovi koji dođu na kup, na prvenstvo, na turnir sistem takmičenja, pričali smo, to je utakmica, jedna utakmica naređuje pobednika. Tako je. Tu svako možda ima šansu. Ako pogledamo razne ostale kupove, Italiju je osvojio Napoli. Da. Ovi Asfel ispali Francuzi, znači Crna Gora, budućnost ispala Svjetski centar. Znači, mnogo je, ajde, nije outsider, ali ljudi koji su... Bukvalno se vidi da je turnir takmičenje potpuno drugačije od takmičenje. Sistem nema veze. Ti uvek možeš jednog iznenaditi. Zato je dobro i ta svetska prvenstva, evropska prvenstva, olimpijade. Opet jedna utakmica. Da je ligaški, da igraš tri put s nekim, to je već znanje i umeće. Tu se razlikuju igrači i treneri koji su jedni dobri za ovo, jedni za ono. Mnogo tu, znaš, ima faktora. Ali hoću reći da je taj kup upravo prednost za te manje klubove da iznenade, uhode na spavanju. Da kažem, uslovno rečeno, te veće. Kad pominješ manje klubove, nekako najveći utisak možda je ostavio Hercegovac, koji, kako god da se završila utakmica s Partizanom, rezultatski, klub koji je ostavio srce na terenu, koji se borio od prvog do poslednjeg minuta i zaista pokazao da tako se bori za neke svoje snove, tako se bori za ideale. Protiv velikog, velikog kluba, protiv evroligoškog tima, stvarno su pokazali da mogu da pruže otpor i pružali su otpor, pogotovo u onoj prvoj četvrtini. Pa, znaš kako, oni po onom sistemu, tija što smo se šalili da su, ajde kažem, možda i nismo šalili, kada je Partizanu Zvezdi najlakše u Euroligi da igra protiv Reala ili Barse, nema šta da izgube. Tako i Hercegovac je došao, pazi, prva utakmica isto, da li još nisu kupili karte za nazad, ne znaju. Oni nema šta da izgube. To su najlakše utakmice. Idemo ljudi, oni samo mogu dobiju. Kako na individualnoj afirmaciji, tako i na timskoj. Mnogo ljudi, vjerovatno, nije ni znalo da postoji Hercegovac, Gajdobre, da je to ekipa koja igra, iskreno. Oni su došli tamo kao iznenađenje i uvek je lakše igrati kada si totalni outsider. Ne polovičan, naš FNP Zvezda, pa ajde, naš tu si FNP ipak klub s nekom tradicijom. Tako je. I jeste i Gajdobra, hoću reći, ali oni su smatrani kao totalni outsideri. I onda su baš rasterećeni. Ja mislim da je to Hercegovac sjajno iskoristio, što ti kažeš, dobro igro, stvarno dobra, zanimljiva utakmica, sjajna utakmica. Da li bi glupo reći sada da bi voleo da su, ajde, voleo bi da vidim da jedne godine stvarno prođu outsideri do kraja, do finala. Znaš, bilo bi dobro da ispadne Partizan i Zvezda, ne želevši ništa loše, Partizan i Zvezdi, ali malo da posolimo, što kažu u ovu našu košarkašku sliku, da unesemo nešto novo. Da, eto, čisto da bi radi interesovanja da vidimo da neka dva druga kluba odigraju ta finala. Jer opet se sve svodi na Partizan i Zvezdu u nekoj meri. Tako je, i ove sezone je tako bilo. Deveti večiti derbi u finalu Kupa Koraća. Četvrta uzastopna titula Crvene zvezde.
Kako si vidjela tu utakmicu? Ja mogu da kažem da si se iznenadila s obzirom na to da sam gledala možda najbolje poluvreme večitih derbija u ovoj sezoni. Jesu, što ti kažeš, deveti, sedmi od nove godine, koliko igraju, pogotovo zbog ove Evrolige i svega, kad se mnogo krštaju. A što je lepo, svakako meni je prelepo da igraju što više i to je jedna prednost što se nalaze i klubovi i u Evroligi i plus u domaćoj. I kup derbi je stvarno utakmica za sebe. Samo da te prekaj, nadam se da Evroliga će uzeti ovo sve u obzir da imamo i naredne sezone ova kluba u Eliti. Pa ako mogu da, ako išta ima ovo uticaja, već bi to sad trebalo da ima licencu u jedan drugi klub, ako išta razmišljaju u tom pravcu. Sjajna utakmica, da, verovatno ne rezultatski, nego stvarno jedna od najzanimljivijih utakmica. Vrlo je bila ona, posle nove godine, prva evroligaška i ova ljutave, jaka dominacija jedne ekipe. Sad je bila baš neizvjesna utakmica. Kako je, egal je bio. Tako je. Jeste samo rezultatski gledano, Partizan je odigrao dobro prvu četvrtinu i tu je nešto malo napravio razlike. Rezultatski, kažem, opet sve tri izgubio posle, ali sve to tu bilo blizu. Jeste se Zvezda dvojila 10 pa se vraćali, pa se opet, znaš, došli su na plus, napamit će 3, 2, 3, 4 na kraju. Tako Partizan, je, tako je. Partizan imao minus 3 na kraju. 3, eto. Minus 3, znam da je u glavi, znači od velikog plusa, od nekih prekretnica, znaš, i nerealnu sliku naravno stvaraju te emocije koje igrači, a i navijači nose. Znaš, sad to trojka Teodos će jednom momentu prelomio. Jeste, jeste. Ali ja ne bih rekao. Ne bih rekao. Pa vidite, on je dao trojku 15 minuta do kraja. Pa dobro, jeste, znaš, ali, je do tog momenta Zvezda bila konstantno na plus 4. Okay, to je prvi momentum. Put neka veća razlika. Da. Možemo pričati da, kao da je momentum. Je to mnogo faktora, se razlažeš ako šarkaški i studiozno. Preokrenuo utakmicu, momentum, da, to da, ali ako si ti ozbiljna ekipa, imaš još 15 minuta do kraja. Ok, Partizan je pokazao da je opet stigao do 3. Jeste Teo tu doneo mnogo žara, mnogo druge energije, ajde, prelomio u korist neke kvalitetnije igre, Zvezde stabilnije, ali da je Partizan veliki tim što jeste, pokazuje tim što se vratio ponovo. E sad, opet su neki detalji na kraju. U suštini opet slome. Isto. Da, prati ih isto to, da. Prati ih to stvarno isto od negde novembra, kad su krenule te neke oscilacije, taj talas, oni ne mogu se drže. Znači opet plus, minus, plus, gore, dole i evo sad ih je koštalo ih i titule. Miloš Teodosić je MVP u 37. godini. Mladi momak. mislim da ne ispade sad da mi njega ovde zbog godina nešto, ali zaista čovjek... Ali stvarno mator čovjek. Da. Pa da, čak je i Čović bio u fazonu da je on došao na Mali Kalemegdan da završi karijeru. Zaista kad pogledam ove njegove učinke i role, on deluje mnogo daleko od penzije, po mom mišljenju. Kako si ti vidio njegovu rolu? Mnogo je minuta imao, ali se fenomenalno držao od početka do kraja. Pa imao je mnogo, mora imati, to su od finale, tu nema šta da ga čuvaš. Mi smo pričali o štenji Miloša Teodosića ili starijih igrača, ili nekog takvog, kroz ligu, da bi ga imao za finale koje je u junu ili u maju Evrolige ili u junu domaće, a ovo je sad finale kupa. Sad nije on puno imao minuta u prvoj utakmici drugo, ali zašto da ga čuva sa Ropulos, ovo je finale kupa, mora se osvoji. Ideš da osvojiš. Tako da mislim da je on s te strane imao minuta i morao je da ima minuta. Opet je na pres konferenciji Branko Lazić rekao jednu filmsku onu rečenicu, znaš, godine, pitali su ga kao dao si dobro košgetarski u napadu, za s obzirom svoje godine sve bolje igraš u napadu sada, kao godine su samo broj. Mislim da stvarno ono, znaš, sad 37 godina Teo, jeste on stariji, ali košarka se igra glavom. To, da, odražava se na njegovu fiziku, ali pametna ekipa, zna da ga sačuva. Od preko saigrača, od Nede, od Luke Mitrovića, od stranaca koji su shvatili, i od malog ovog Jaga koji je kao tasmanijski đavo po terenu, koji ima svoju ulogu, Stvaropoulos koji jako to uklapa dobro da sačuva se on. Ne samo Zvezda, on je tako igrao i čuvali su ga i od CSKA i od Virtusa i od NBA, uvek mora da se krije ako želiš njega imati. Mislim da je tu bio sačuvan fizički da bi on mogao da izvuče cijelu utakmicu, a igra od košarka, ja sam ga govorio kako i decu učim koju treniram, od obrva na gore igraš košarku, ona se ne igra telom nego mozgom. I mislim da je on to sjajno baš pokazao upravo s tim nekim odlukama i idejom, protokom lopte. Zvezda igra lepo u tom momentu, znaš, Aspotos se Gedeitis, imao je loptu i Nedović kada je trebao, imao je loptu svako kada je trebao, u svakom momentu. I Luka odigrao vrlo zrelo. Luka Mitrović. Luka je čak i razigrao Teodosića. Tako je, tako je. To smo uvek govorili. Ja ću uvek govoriti da je Luka taj koji je ne tihi lider, nego lider toga. Znači, Teo može ovako, onako, u smislu zbog povrede, pa odmaraju ga, pa ne, ovo. Uvek taj jedan kao Luka podrazumava da Luka igra sjajno. On je taj playmaker na terenu pored Tea. Po meni je on veći play nego Jago.
Luka, znaš. I to je taj uticaj njegov na igru, kako se razume, nekim duplim pasovima, svega je tu bilo. Tako da s te strane Teo je odigrao jednu majstralnu utakmicu, ali nije za čuditi, iznenaditi. Ele, on je majstralni igrač, to je to. On više ne iznenađuje zaista. Pa da. Iz utakmicu u utakmicu očekuješ standardnu partiju. Da, sad iznenadi ako podbaci. To je sad greška, digao je mnogo lestvicu za ove godine u ovom statusu 10 zvezdi, pa sad sve što bude ispod toga će se gledati negativno. Ali i igrao je sa emocijom, s obzirom na to da je posle izjavio da mu je ovo možda i najdraži trofej. Pa da, on je deklarisan kao navijač Crvene zvezde, igrao je okolo i po svetu i čekuje priliku, eto, da se vrati i da zaigra za zvezdu. I zaigra za nju, svoju je trofej s njom. Znaš, to je sad neki dečački san, pogotovo znajući njega. Da zaista on nemarno gleda na te trofeje, njemu je to apsolutno nebitno, nemarno u smislu, ne zanima ga. Ali ovaj mu je bitan u smislu jer ovo je klub za koji navija. Tako. Znaš, doživljava ga drugačije emotivno, jedno je sad CSKA, da li je vam u Italiji, da li si ne. To je ovdje više nekako lično je unešeno, mnogo ličnosti une u tu igru u Zvezdi, svoj život ovdje, znaš, u Beogradu je, nego što ikad proživljava u inostranstvu negdje. Možemo sada da čujemo izjavu Ioannisa Sviropoulosa sa konferencije nakon pobjede Crvene zvezde u finalu. Mislim da će režija to ovdje pustiti. Poslušajmo. The game was a derby. We didn't start well. Utakmica je bila pravi derbi. Nismo počeli dobro. U prvom poluvremenu Partizan je u prvih 15 minuta kontrolisao utakmicu. Vodio je 9 ili 10 poena razlike. Ali je vrlo važno da smo u posljednjih 5 minuta prvog poluvremena uspeli da reagujemo i vratimo se u život. Mislim da je drugo poluvreme bilo odlično za nas defanzivno. Dozvolili smo im da postignu samo 35 poena. Igrali smo pametno u napadu, pronašli rješenja od mnogih igrača i razlog za ovu pobedu i ovaj trofej je igra svih igrača. Čestitam svima njima na veoma solidnoj partiji koju su pružili, jer nije lako igrati derbije, nije lako igrati u ovakvoj atmosferi i zadržati koncentraciju tako da radite ono što smo se dogovorili. Sve vreme bili su vrlo koncentrisani na ono što smo isplanirali i što smo želeli da uradimo i zato im još jednom čestitam. Eto šta kaže Ioannis Sviropoulos. Duško, jeste Partizan kontrolisao utakmicu prvih 15 minuta, pogotovo na tom nekom defanzivnom planu, s obzirom na to da Zvezda nije mogla doći uopšte do ofanzivnog skoka. Pa dobro, i znaš kako, to je dvostrano gledano. Taj ofanzivni skok i dolazi iz također polovično iz selekcije sopstvenog šuta. Ići na ofanzivni skok. Košarci je jasno, to znaš, definisano. Gradnja pozicije za skok se definiše kroz dobru selekciju šuta. Ako imaš ishitren šut, šta bi to značilo da u nekoj određenoj sekundi ranom delu napada se digne neki igrač, šutne loptu, a ostala četiri nisu očekivala okrenuta leđima ka lopti, da, ne, u nekoj akciji su nešto rade i nemaš pokriće skoka. Tako da, neizgrađeni šutevi ili polunedefinisani šutevi jesu produkt neodlaska i nemanja pozicije na skok, znaš, ofanzivnog skoka. Tako da nije baš samo sjajna, naravno, igra. Ali, znaš, to je Partizanova u stvari odbrana i kontrola i ta energija. Ali također kad se Zvezda raspucala, kad je ušlo dobar protok lopte, veliki problem bio za Partizan. Znaš, onda nisu mogli da kontrolišu to. A što se tiče Partizana, Panter je onako ponovo u centru pažnje i ponovo ne baš zbog najsjajnijeg izdanja u drugom poluvremenu. U prvom poluvremenu je zaista briljirao i postigao čak možda svih 20 poena u prvom poluvremenu, nisam sigurna. Međutim, treća četvrtina, opet neki šutevi u nekim prelomnim momentima koji nisu završili u košu, opet se to njemu mnogo zamera i zaista u nekom momentu jeste delovalo kao da to nije dogovor sa Željkom Obradovićem, nego da je to možda neko njegovo usiljeno traženje prostora za šut, poene i ostalo. Šta ti misliš? Pa vidi, nema te stvari koje mogu da rade igrači, a da to trener ne može da sankcioniše, kontroliše. I
da reaguje na to. Tako da, imajući u vidu igre Pantera, koje je stvarno dobro odigrao, pogotovo što je odigrao prvo poluvreme dobro i nosio na leđima celu ekipu, što ja ne mislim da igrao lošu utakmicu, sad njegova selekcija šuteva i odabir ideje za drugo poluvreme, produkt možda umora iz prvog poluvremena i same činjenice da je jedini koji je razigran. Znaš, kad jedan igrač se razigra jako dobro, ostali 20 minuta nisu šutili na košnicu pipnu, to je opasno. Takve utakmice generalno ne pobeđuješ kada jedan da 40, 50, 60. Pa u ovom slučaju su on i Ledej 44 poena zajedno, da, ali Ledej se posle raspucao. Ali posle Ledej uvatio, ali treba bolje da da 9-10 igrača po 8 poena nego dvojica po 40. To je uvek bilo pravilo, pravilo neko nepisano, znaš, da je u smislu da su ostali razigrani pripremnu loptu, da imaju osjećaj za koš, da su u utakmici bolje. Mislim da Željko ima poverenje u Pantera, o tome smo i pričali, naravno i u Ledeja, ta igrača koji će doneti najbolje odluke, igrali su dobro, prvo polovreme igraju dobro, nema razloga zašto ne bi pustio da kreira drugom polovremenu i da donosi sopstvene odluke. Da se to u jednom momentu nije svidalo Željku, da je Željko smatrao da je to možda loše, reagovao bi on, izveo bi ga, ali s druge strane, znaš, ko je zamena za njega, ko je taj koji bi mogao da uđe da donese takve neke ključne šuteve i odluke u Partizanu. Možda to nisu probali. Imaju, verujem da imaju, ali zašto nisu igrači na tom nivou, zašto nisu razigrani, znaš. Zato puno faktora, tako da ne mislim da je on nešto radio, a da Željko nije imao uticaja, da nije mogao trener da ima uticaja na to. Trener uvek može da ima uticaja, reakcijom da mu ne dozvoli. Ja, misliš da je otežavajuća okolnost ta što je Partizan igrao sa 7 igrača u rosteru? Ne u rosteru zapravo, nego na parketu. Vukčević i Andjušić nisu dobili šansu. Smajlagić znamo da nije mogao da igra zbog bolesti. Može li turnir takmičenje u 3 dana da se igra s tako malo igrača? Teško. Teško da može da turnir uvek i... za turnir baš zato što je naporno što igraš puno utakmica i treba da imaš, da kažemo, dužu klupu, sposobnost da bar tih svih 12 igrača koristiš. Jedan od dobrih predloga je bio i da radno se provlačio kroz Evropu, da se po takvim kupovima svuda, znači ne samo mi, nego svi, da se na turnim sistemima kao na svetskim prvenstvima i evropskim dozvoli 14 igrača registrovanih, pa da možeš u sljedeću utakmicu 2 da rotiraš, baš zbog toga, jel? Može desiti da se 2 povrede, 2 ne, spao si na 5-6 igrača. Partizan jeste igrao rotaciji sa vrlo kratkoj rotaciji, ali opet je to naš izbor trenera koga će povesti. Imali su dosta vremena jedni i drugi da oforme 12 igrača koji bi vodili. Tako da, znaš, ne znam da li je kakav je izbor, zašto je toliko spalo. Mislim, Andjušićeva uloga je jako bila nikakva, mala, nepostojeća, nema ga, ispoje čoveka koji je jako dobru rolu imao u nekom periodu pre nove godine, a sada ga nema uopšte. Znaš, to su stvari njihove neke interne koje ja ne znam, ali odluka trenera i celostručnog štaba da takva ekipa bude i verovatno, naravno, niko nije računao povredi i bolesti, ali su morali imati negde u računici to šta ako se desi, ko bi mogao da igra. Oni u ovoj situaciji to nisu imali, 2 igrača koji nisu igrali, spali su na 7 igrača. Što je, pitala sam ili može se igrali, jako, jako teško. 7 igrača, da igraš, da rotiraš, nemaju svežinu, nemaju snage, nemaju, što je razumljivo. Tako je. Kad pričamo o odlukama Željka Obradovića i Partizana generalno, je li te iznenadila odluka da Kaminski pođe na kup umjesto Kabokla? Pa kako da ti kažem, da. Jer ja i ti smo ovdje pričali, a i moje privatno negdje, utisak je da je Kaboklo sjajan od prvog momenta kada je došao. I dobro je svaki, uzimam nekih par utakmica, da kažem, zadnje dve, jedne, dve, nebitno da li je Euroliga, Jadranska liga, da kažemo da ima neku lošiju utakmicu, ali sjajno odigrao i dobro odigrao, mislim da se uklapa sad tu. Uklapa se u sistem igre Partizana, ali mislim, verovatno ima tu nečega. Željko pokušava da oživi i daje puno šanse s Kaminski, je dobar igrač također. Pokušava da ga probudi, pokušava da daje mu šansu koja mu ne ide, osvežava ga. Sad, da li mi je zanadilo, ne mogu da stavim na vagu koji bi više bolji bio za ekipu, ali ja sam verovao da će povesti Kabokla. Ali mislim da će Kabokla biti taj koji će im. I negdje sam u glavi imao da bi on mogao da bude jedan od boljih na turniru. Znaš, to mi je bilo neki utisak, čovječak Kaboklo može komodno izađi kao MVP turnira uz, ili svestran igrač. Znaš, nije igrač i dimenzilan kao Lesor. Lesor ide rola i zakucava, višak i atleta je. Ovaj čovjek i šutira i dodaje i rola i možda igra 1-1. Tako da, samo zato s te strane. Ali, opet kažem, odluka stručnog štaba Željka Obradovića, njihove odluke, njihove slavlje, njihove posljedice, sve
naš, u njihovim rukama. Tako je. Izjava Željka Obradovića nakon poraza u finalu je izazvala buru. Jeste. Podigla je buru, oglasio se i predsjednik države, govorio o tome na prvoj televiziji u jutarnjem programu, pa su kasnije izašli klubovi sa finansijskim dohocima, ko koliko dobija, ko je državni projekat, ako ne, pa predlažem da mi to poslušamo sada, može, te najzanimljivije delove te konferencije. Ali otprilike, kad smo dolazili sve ove tri sezone ovdje u Niš, znali smo otprilike šta nas čeka, manje više. Kad to kažem, pričamo o tome da ova tri momka koji su sudili utakmicu, oni apsolutno nisu to jasno bili da sude ovo. Zbog čega neiskusno sude jedno finale između Crvene zvezde i Partizana, to je sad već pitanje za druge ljude, ja neću da se upuštam u to, ali mislim da nisu bili na nivou koji je potrebno za jednu finalnu utakmicu. Voleo bih da kažem par stvari, to je da od trenutka sam došao, krenula je ta neka priča o Partizanu kao državnom projektu, znači veća laž nije izgovorena. Veća laž i neistina nije izgovorena. Mora biti da je sve obrnuto. I vreme je da se kaže. Ja apelujem na ljude iz mog kluba da izađu sa podacima i da se vidi tačno, crno na belo, kako smo mi to državni projekat i kako sam ja to kao trener državni projekat. Neka izađe slobodno, neko ne kaže. Znači, to je najveća laž koja je ikada izgovorena. Čuli smo izjavu Željka Obradovića. Burno je bilo na konferenciji. Pa, znaš, uvijek je s jedne strane burno kad se izgubi, onda... Mislim da niko nije očekivao ovakav govor Željka Obradovića i mislim da je došlo do... da mu je kap prelila čašu zbog i navijanja navijača s druge strane i priča se zaista o tome od kad je Željko Obradović došao u Partizan, to je istina. Pa, znaš kako jeste, ali mislim da je to negde posljedica zadnjih mjesec dana Partizana u velikoj krizi igračkoj. Mislim, da oni pobeđuju da je sve bilo okej, pa da je ovo iznenadni poraz od Zvezde u finalu, verovatno, a da on igraju dobro, ne bi igra, ne bi on proključio do te mere. Sad, verovatno, to je jedno drugo, nije to baš preko noći. Ovo se slaže se ovakva neka tenzija već, znaš, duži vremenski period. Tako da je sad samo ovim porazom i finalom i emocijama svima, to je stvarno izašlo na videlo, prelilo čašu. Što ti kažeš, navijači. I Boga mi je izazvalo reakcije što navijača, što je to vrha države baš je onako odjeknula. Da. Naravno, sad je opet što kažemo, pričamo, trebala bi glavna tema da bude opet da je lepo je prošlo, sve je prošlo sjajno, znaš, opet glavni utisak o celom kupu Partizan Zvezda finale, Zvezda pobedila, ali priča se izlazi sutra predsjednik države, priča o budžetima, o našim, koliko je to u stvari utisak kupa, ne bi trebalo da bude to, pogotovo za te mlađe naraštaje za decu koje to gledaju, dečake, devojčice koji bi se sportom bavili košarkom, znaš da je glavni utisak, treba se pričati o utakmici samoj. Ali dobro, to su, ja samo ne vidim nigde pomamu, znaš, o svemu tome ko je, šta je, treba da je jasno svim ljudima, slušam ja, eto ovako, ovaj navija ovde, pa ovaj za ovo, pa vi ste, niste, čuješ svašta u kafani, ovako. Tako je. Ali oba kluba su državna kluba, ja ne vidim problem da to su jedan i drugi klubovi iz državnih klubova. I sad to kao ovaj, ja, ti si projekta, pa ovaj kaže, ne, vi ste, mi smo dobili više para, ne, vi ste. Oba kluba su državna, sad ko je dobio više para, to je ono što je verovatno Željko potencirao ovde, da se ne nabacuje ta priča da smo mi dobili više, vi dobili više, to je oba kluba su državna kluba, mislim, zvanično. To i uvijek su zvanično, će tako biti priča dok su ta dva kluba zvanična. Tako je. CSKA i Dinamo, to su isto državni klubovi. Tako sad, ko je tu dobio više, gde je, šta je, uvek će biti i te polemike, ali ne bi volio da se pravi neka serija od toga, znaš, neka sapunica od svega. Naravno, da dižu košarka i oni, treba bude u prvom planu ovdje, koja je bila fenomenalna tako tokom cijelog. Pazi, ali sjajna atmosfera i fenomenalna utakmica finala. Da, mislim, nema znaš, košarka da, dobra, da. Sve bilo dobro, intenzivno, super za navijače, nije bilo plus 30, nije bilo incidenta, nije bilo, prošlo sve besprekorno, prelepo. Niko nije ništa ubacio na parket, ma nije, stvarno idealno, bilo. Da. Ali ajde mi da nađemo, ono što kažu, kamenu, cipelu, ajde da nađemo nešto da žulja da o tome pričamo. Volimo mi senzacije. Tako da je... Da ne bi ova izjava bila preduga, ja nisam izvojila onaj deo gde je rekao da su njegovi limiti prošli. Jeste on to nešto navukao, da. I da čak i nešto rekao u kontekstu da nema uticaja na igrače, da ih smiri u tim nekim momentima kada im prorade emocije.
Da li je to možda neko, mnogo se provlači priča o tome, da li je to možda neko tiho povlačenje Željka Obradovića usled ove krize? Čaršija priča. Znaš ono kad krene, šta ti misliš? A kaži mi ti. Evo ste kontra pitanje. Nemoj da mi postaviš to pitanje ovde, neću da se navijački izlažemo. Ne, ne, kako ti izgleda, ne navijački, kako ti izgleda to, kad bi tako čula sa strane? Pa, jeste mi u jednom momentu delovalo kad je rekao, ne znam, ali dobro slijedi ova pauza pa imamo vremena da razmislimo. Možda, da, tako i meni, ja delim to mišljenje, ja imam takav utisak da to nije bilo sad, znaš, prvo čujem kako mi to izgleda, ne bi se mnogo bazirao kako je drugi tumačio neko, nego iz prvog lica hoću ja. Ja sad ja počitam tu istu vest, tumače jedni pa drugi, ima mnogo nekih krivi portala i Twittera i svako preobrne. Jeste, ali generalno su svi to shvatili na jedan tako sličan isti način. Da... Tako je, ali gledaj, s druge strane, možda s tim gestom je treba da probudi svoje igrače, negde, klub, da se krene se šuška priča o tome, da bi razbudio tim. A ja s druge strane ne verujem lično da bi Željko mogao da ode. Da će da ode, ne verujem, ne znači da sam u pravu, ali evo, moj ugao gledanja, prvo Željko je naravno okorili Partizanovac, dete Partizana, čovjek Partizana, to je njegov kuća, klub. S druge strane, nikad nije, ni otišao u karijeri, nikad, čovjek ima 60 i kusur godina. Nikad nije napustio klub, niti je, što kažu, raskinut ugovor s njim, niti je on otišao u cijeloj karijeri. Znači, uvek je do kraja sezone ostaje u klubu i izneo je taj svoj projekat do kraja sezone. Kakva god ta sezona bila. Mislim da zbog tih faktora, ako uzmem u obzir, mislim da on neće, ako sagleda, to je otići iz ovog kluba. Opet, ta pretvarna ljubav može doći i da ode. I postoji jedan mali procenat, znaš, kada više nemam kako da pomognem, sam ću da odem da razbudim ekipu. Možda iz te pretvarne ljubavi što želi da pomogne, možda postoji šansa da se makne. Znaš, u smislu da daj da ih razbudim, da uradim šta je najbolje za ovaj klub, da se ja maknem, mnogo volim ovaj klub, bitniji mi je klub, nego ja, pa da neko drugi dođe. A toj situaciji bi dao mnogo manje procenta nego ovo, jer mislim da je on čovjek veliki borac, nenormalno veliki borac, fenomenalan, veliki trener i da on, kažem ti, sve što je kako je radio u karijeri, nikad nije napuštao, ni odlazio iz ekipe, naravno niti raskidan ugovor s njim, pre kraja sezone. Tako da verujem da je ovo možda negde da njegov izliv emocija i da probudi sopstvenu ekipu. A njegovo pitanje o sudijama? Pa dobro, će uvijek biti da neiskusne sudije sude finale kupa između Partizana i Zvezde. Kako se tebi činilo suđenje? Misliš da je bilo nekih problema? Verovatno je bilo grešaka kao na svakoj utakmici, ali meni se činilo da to nisu bile meni greške bilo skroz korektno, da. Koje prelamaju utakmicu kao što je to bilo u nekim čak i evroligaškim mečevima. Pa je, da, sad vidi, ti možeš naći grešku bukvalno svakoj utakmici. Sudije su ljudi, znaš, ljudski faktor. Ja opet govorim, ja nisam naklonjen sudijama, ja sam kao igrač bio i svašta sam proživljavao, ljudi bili to... Stvarno ima, ali znaš, jedno je kad te baš svesno, igrao sam utakmicu, mislim da svesno kradu gdje je bio. Ako je iskustvo i neiskustvo, što kažu da oni nemaju kvalitetni iskustvo, nisam vidio neki faktor da su oni toliko prelamale, što ti kažeš, da su utakmice lomile oko toga. Druga bi se pričala da kad pobediš, uvijek je drugačije, izgubiš kad pobediš, znaš, malo te isprovocira i taj moment, opet ali kažem da je sudijski. Ali zaista kad su objavili spisak imena arbitara, ja sam se prvo iznenadila, stvarno nisam poznavala nikog, u smislu nisam čula. Da, pa moraju kad tad ući. Znaš, pričao sam jedan dosta, mi pričamo među sebe, pa kad mora on, pa kad će da krene sudi, ne znam, neku finale ili polufinale kupa. Sa 60 godina na prvi put u sud, on mora neki mlađi, mora krene. Znaš, ono, podmlađivanje, kako se ekipe pomlađuju i kako se preseče negde, mora kreneš i u toj sudijskoj organizaciji. Mora davati šansa, mora da ispeče kad tad zanad. Ok, sada će reći neki stavi dvojicu iskusnih jednog ovoga. Verovatno je i to moglo. Jednog po jednoj priključuju, pa dajde se jedan uči, ne svi novi. Ali ruku na srce, mislim da je Zvezda bolje igrala i to je faktor zašto je pobedila. Sad tako je, mi smo sad ušli u analizu svih ovih stvari koje su u javnosti bile zanimljive. Generalno, rezultat je pokazao tako da je Zvezda je bila bolja. Bolje igrala. Sad sudijski, mislim, ja nisam bio, možda, verovatno i vide i treneri i ljudi akteri, ne, možda, vide sigurno bolje, bio sam akter, nego neko koji gleda na TV-u. Naravno. Možda iz tog ugla gledano da je bilo nečega da oni to vide, ne znam, ali meni s TV-a je ličilo da nije bilo nekih ekstremnih stvari koje su slučili pobednika nego kvalitet igre. Eto, najiskrenije. Da spustimo polako zavesu onda na... Mogli bi? Da, to je lepo to. Prošlo.
Zvezda podigla trofej, kvalitetna igra, nadamo se da će eto malo to i da ih razdrama što se tiče Evrolige i ABA lige u nastavku. Partizan, eto, kriza, ali da. Eto, nadamo se da će ovaj, makar ovom izjavom malo Željka Obradovića da se malo razbude. Prvi trofej ove sezone. Tako je. U rukama crveno-belih, ima još da se igra i ABA liga, tako da eto, ovo je prvi za sada, neka mini break, što bi rekli ovim teniskim, jel, žargonom, u break, malo su odvojili, bolje igraju, naravno bolje situacije, Partizan je malo oscilira. Jesu, i boljim se raspoloženjem mnogo sada. Osjećaju se mnogo bolje. I Partizan je, naravno, to je nekoj maloj krizi, ali, Bože moj, izvuće se, mislim da su dobri igrači, sjajni treneri, uprava, klub, da će to stati na noge, da će biti sve bolje. Radi samo kvaliteta nastavka sezone. Tako je. I videli smo to da se košarka svuda igra, da je Srbija zemlja košarke. Zemlja košarke, prelepa slika i stvarno jesmo zemlje košarke. Pre nego što pređemo na NBA i na cirkus od All-Stara, dobro. Kratko da prokomentarišemo okupljanje reprezentacije koje je bilo sinoć i odrađeni su i prvi treninzi sa selektorom Svetislavom Pešićem pred ove kvalifikacione mečeve za Eurobasket, Finska, Gruzija. Šta ti tu očekuješ? Luka Mitrović je novi kapiten reprezentacije u tim kvalifikacijanim mečevima. On se iznenadio, kaže, Bože, šokirao sam se kad sam čuo da sam najstariji. Pa, da, činjenica, ali po zasluzi. Mislim da stvarno Luka je treba, neki put su kapiten ne mora bude ni po godinama, ni negdje, nego ne preko uticaju na ekipu po samoj energiji koju ima. Mislim da Luka jeste i zaslužuje to da bude. Definitivno, pogotovo što su u ovom prozoru sistema takmičenja tu igrači koji nisu definitivni spisak kako naše države, tako i ostalih, jel? Kvalifikacije svega toga. Tako da, pogotovo u ovom sastavu gdje imamo i novih, starih, mladih tako imena, je. Logično da bude Luka. Tako da, imamo neko, ajde, mi ne smijemo dozvoliti sebi sva što smo prošli, mnogo smo iskusni kao reprezentacija i kao košarkaška država da i opekli smo dosta puta da ikoga shvatimo olako, ali je ta grupa da je Finska, pa Gruzija, pa imamo Dansku, rekao. Mislim da korak po korak da to možemo savladati, jedno kvalifikovati se, mislim, pobjeđivati svaku utakmicu. Mislim da u ovom sastavu i ovi momci koji su se odazvali, svaka im čast. Vrlo je tako to. Je, treba pohvaliti to. Filip Petrušev je kasnio čak i odmah je sa aerodroma stigao u halu Aleksandar Nikolić, tako da zaista velika i motivacija i želja. Kaže i Luka kapiten da su i večerali, da se uopšte više ne priča o Partizanu i Zvezdi. Ma naravno, totalno druga energija. Ali znaš šta, samo imati u obziru igrača koji znaju da se nikad neće pojaviti. Zna da je tu samo za prozor i da će menjati, da je šesta izmena. Mi smo imali jedne godine momka Ilije Đokovića. Tako je. Plemek, on zna da je to što će doći ili dosta njih zna da i opet se dozove. Iako mu je to rizično, možda zbog ovoga, možda dobar moment u klubu da igra, da ne, možda iz neke blage povredice, ali svaka im čast. Odozvali su se tu da se nađu u pravom momentu, da bi se kvalifikovali, da bi možda najboljih uslovnočno 12. Tako je, ne znamo nikoga više da hvalimo. Da li ove što su direktno iz finala kupova stigli? Tako, imamo i takvih. Neverovatno, baš onako. Ali uvek nam je puno srce. Pa jeste. Cela je nacija reprezentacija. Cela je nacija reprezentacija, tako za reklamu, da. Tako je, pa i jeste. Ništa, onda da kažemo da očekujemo pobjede nad Finskom i Gruzijom uvek. Tri dana razmaka, dve utakmice, ali mislim da je to da će biti u redu, da ima vremena da se pripreme. Mislim, kako u nama, tako i njima, nije neka razlika velika. Tako da, mislim, imamo kvalitet da pobedimo, sigurno. Da ne bude da preskačemo i žensku košarkašku reprezentaciju, nikada, koja je izborila vizu za Pariz. Zaista, veliko bravo, velike pohvale što ćemo se ponovo naći fenomenalno. Mislim da na velikom takmičenju. Uvek su ispod ženski sport i naravno ispod muškog, ali te naša ženska košarkaška reprezentacija je ljudi, one sjajne niže rezultate i košarkašice i svega ima, naravno, zato što nije popularnost na nivou ko muške košarke, pa zato uvijek prođe negdje neopaženo, ali sad mi to smatramo da je za njih kao, mi smo dominantni, ali svaka im čast, idu na olimpijadu i mislim da je to, treba imati kontinuitet takvih dobrih igara ko što oni imaju. Ništa, ovako smo se baš raspričali o našoj srpskoj košarci, ali vrijeme je došlo i za taj NBA, pa eto malo o All-Staru u narednim minutima. Duško, All-Star, cirkus. 400 poena skoro. Sjajno. Tri faula za celu utakmicu.
Ne znam da li je to smešno, žalosno, malo mi je žao ovih ljudi što su uplatili kartu da to gledaju i sede pa, tamo 4 sata. Ja mislim da je falila, ozbiljno, nedostatak jednog stare, falila je mečka, ona s dajerama, ono. Ima kad udara od dajere i pije pivo. Klasičan vašar. Znači, ili ono, kone po žici što hoda. Ja, ono, ovo je cirkus, baš, mislim, oni ga i prave takvog, naravno, mislim da je ovo baš razvodnjeno. I najavljaju se to da, kao, da. Ali čoveče, šta se desilo, to je važilo za jednu od najkvalitetnijih utakmica, setimo se 93. godine. Ovo sada je bilo, oni jedva trče. Ma hodaju, zezaju se, ono su pre bila takmičarska utakmica, stalo im, oni su je, tukli, to su neverovatne utakmice. I to jeste ideja All Stars, kupiš zvezda, ima ko je bolji, ponos, tuča. Stvarno je dobra utakmica bila. Malo pa malo, malo pa malo. Ali vidi, ti ljudi su, znaš što je meni fascinantno kad sedim sa ovako sa prijateljima, pričamo, još su živi, nije to bilo pre 100 godina. Znaš, to gledaju te utakmice i Beard, i Jordan, i Johnson, i akteri koji su bili, oni 90-ih gledaju, čoveč, šta smo mi ostavili za nas, koja je ovo za ostavština? Tako je. I ono više nema poluvreme. Kritikuju i kolumnisti, i novinari, i stručnjaci iz te sfere. U fazonu su, dajte ljudi, napravite nešto. Najjača liga na svetu, kako vi kažete, dozvoljava sebi ovakav cirkus. Mislim, okej, revijalna utakmica, da, ali 211, 186, tri faula za cijelu utakmicu. Ma ono ništa nije ličilo. Mislim, ono, ti kažeš da su neki jedva hodali, trčali. To je muzika. Mislim, regularni deo lige nije ništa bolji. Da. Zaista. Znači, oni za vreme utakmice imaju živu svirku, služe piće u prvom redu. Tebi igrač sedi pored tebe, fan koji je platio 20.000, ždere čips, krka, pije, možda donese mu koktel, on je platio toliko. Znaš, to je totalno drugačija dimenzija. Da oni jedu viljuškom i nožem iz krila pice, krkaju obroke. Regularni deo sezone pričamo o tome. Tako da kako će oni drugačije, nemaju oni klijentelu da privuku sada u današnje doba. Popola da dođe 20.000 ljudi pogledao stare da gleda oštru utakmicu. Oni došli zezaju tu da je dobra, zabava je dobra, ako onaj Super Bowl. Pa bitnije je da li peva Rihanna i Eminem na Super Bowlu nego što se igra utakmica. Znači sve je show. Ali da li ovoliki show ima da bude? Ja mislim da je ovo naduvan balon koji možda bi došao do svojih granica koji mora pukati. Ljudi pričaju da ovo nikad gora utakmica. Pa ovo nije utakmica, ovo je 400 poena, ljudi. Pa to je kod nas 4 kola se igra. Toliko mora da igraš da tri da, vikenda ovde da jedna ekipa koliko evroligaška za dve nedelje mi treba damo stvarno bilo tako da ali ajde, show kao show, treba i to pomenuti. Amerikanci čoveče kritikuju Jokića. Ne znam da li si to ispratio, zato što delo je nezainteresovano za ostara. Verovatno što i nije zainteresovano. Čovek je delo je nezainteresovano i kad je ovako sezona, a kamoli ostara. To njima treba da bude utakmica atrakcije i svega. Mislim, bilo je par kadrova koji ne ide u prilog tom načinu igra ostara, gde Jokić u kontri nije zakucao, gde Luka Dončić nabija tablu, promaši za gucali. Znači, Belci koji dominiraju NBA ligom, izgledaju užasno atraktivno na tim na tim utakmicama. Tako da je znaš, to evo ovo je Koš Jokić, koji mislim vrlo je atraktivan poen. Još se raduje kao diže pesmice. Mislim da su oni stvarno kako ide ona izreka prešli igricu, da to više nema nivo sledeći im ima. Mislim da treba dođe do ozbiljnog reseta. Da oni donesu neka ozbiljnija pravila da možda ima značaja ta utakmica, naprave nešto ili inače ovako ići. Tako je, ovo ide na kraju, ne znam više da li će se igrati uopšte ili će se igrati tako da... Pa neće gledati. Može svako da se prijave, znaš, odem ja prijavim se igramo sve. Možemo mi sastavimo ekipu ovdje iza kamera, ima nas, da. Mislim da izgubit će gledalce, izgubit će, evo, to je to zakucavanje Nikolino, izgubit će tu ciljnu grupu koju su sad išli, mislim, ne smije mnogo da razvodnje. Eto, to je utisak neki da je, ali dobro, Bože moj, imamo i dobrih individualnih onih bilo je, oni imaju dobar show sa štirinjem trojke, kombinacija, zakucavanje, jeste, skills, bilo je tih nekih drugih peštine. Stvari, ali eto da kažemo, ako nekoga zanima, Jokić iz 23 minuta postigao 13 poena, 9 asistencija i 4 skoka, ako nekoga to ako neko zanima možda prijave za All Stars, spustimo dole. Ako budu izašle prijave za All Star, za sve zainteresovane, bit će nas po kalu. Tako je, pratite nas.
Ne znam što da kažem više o tom All-Staru. Meni je nekako najjači utisak ostavilo drugarstvo Jokića i Dončića, a njihovo onaj show stvarno su presmešni bili i na parketu i van parketa i njihove opaske i polivanje vodom na konferenciji dobio i sam, psovanje na srpskom. To sam dobio neke poruke od stranaca, Španac, Italijana, kao šta im ono znači, to više njih ono šalje poruku, kao kakva je ono razmena ljubavi, rekao. To su psovke, neko nije to, ali da, drugačije. Što bi rekao Željko Bradović na legendarnoj konferenciji, it's hard to translate this. Nemo, my friend, it's hard to translate this. Tako ću i ja. Da si upravo skroz. Eto, malo i da se našalimo, All-Star je stvarno bio za šalu. Nekako baš mi je bilo simpatično i ta Jokićeva smorena faca u početku All-Stara mi je bila simpatična. On je prošli All-Star. Čovjek je došao za neke, mislim da je 25.000 samo uzeo neke pare. On je izgubio vreme. Da, u deficitu još tiče kako finansijske, tako i vremenske. On je prošle godine najavio kada je bilo onaj show da oni sami biraju igrače, pa kao LeBron je tebe posljednjeg izabrao. Kaže, ja sam sebe ne bi izabrao. Ja, eto šta ja mislim, kakav sam u atraktivan i šta mislim o toj utakmici. I onda sljedeće godine onda zameraju mu što je takav. To je to, znači on se ne uklapa u taj profil, ni Luka se ne uklapa verovatno u taj show atrakcije te njihove američke. Ali njih dvojica bili sjajni sa igrači. Da će Luka to nekada da pređe u Denver, pošto je Jokić rekao da ne razmišlja. Nije na što to ne bi ličilo. Misliš? Pa mislim da bi stvari bili fenomenalni, fascinantni, samo ne znam da bi se uklapali, znaš. Možda i to bitno, jel? Dobro, Dončić je malo onako... Vidi, Jokić treba lopta rukama mnogo. Yes. Dončić treba lopta rukama mnogo. Yes. Sad okej, okay, oni bi to možda i karakterno i podelili, našli bi način, ali da li bi to kako se odražavalo za igru, to je drugo. Ali zabava žurka bi bila zagarantovana. Žurka svako večer. Za sve saigrače, a bogom i za njih dvojicu pogotovo. Ništa, ja stvarno ne znam šta više možemo da kažemo o All-Staru. To je to, izvukli smo najbolje što smo mogli. Malo smo se ismijali, nadamo se da smo i vas, draga publiko, malo nasmijali. Hvala vam što ste i danas bili uz nas. Mi se vidimo sljedeće nedelje sa ozbiljnijom temom, makar što tiče NBA-a. Kup je već bio ozbiljan i košarkaški i ovako. Tako da hvala vam što ste bili tu i danas. Čitajte Sportal i gledajte košarku. Do naredne nedelje. Pozdrav.